Pozdrav, dobri moji ljudi. Nadam se da ste mi dobro u ova ratna vremena. Ja sam pre jedno 10 dana objavio video upravo o ovom današnjem ratu koji se dešava i bio sam, ako ga pogledate, u pravu da to neće biti nikakav veliki rat. Ono što vidim da velika većina ljudi ne shvata, a što mi zapravo nije ni čudno poznavajući ove posljednje 3 godine, da je sistem sveta u kome živimo jako prost, da se nikada nije promenio i da je uvek bio isti i da postoji samo jedna jedina podela. Ja ne znam po koji put sam ovo rekao, ali ajde reći ću još jednom, jer zaista nemamo čemu drugom da danas napravim video, jer svi samo pričaju o ratu i svi bi sada svoju dozu rata. Postoji samo jedna podela, na bogate i sirotinju. Sve ostalo je farsa. Dakle, sve ostalo je farsa. Ljudi i dan danas se dele na Amerikance i Ruse, ne shvatajući da Amerika i Rusija su oduvek i uvek radile zajedno, jer su to dve najjače sile. A najjača sila će najbolje sarađivati sa drugom, sebi ravnom, najjačom silom. Taj izmišljeni sukob između Amerike i Rusije nikada nije postojao, niti će postojati, jer oni uvek rade zajedno. Ajmo da pogledamo ko najviše profitira zbog ovog sukoba, gde je stradan, ajde opet da kažemo, nedužni narod Ukrajine i Rusije, koji se tu nalaze kao glineni golubovi između dve velike sile. Ko tu najviše profitira, a ko najviše gubi? Naravno, mediji žele da vas ubede u tu priču, kako naravno da će Rusija biti najveći gubitnik, jer će im zabraniti određene banke, uvešće im sankcije. I naravno skreću vam pažnju kao što su vam oduvek iskretali pažnju. Ne znam da li ste primetili, ja sam juče bio u Maksiju i ne vidim više znak za nošenje maske. Preko noći. Šta bi? Pa bi da su oni odlučili gore da je gotovo. Sa ovim idemo sad u novu priču. Malo rata, malo hleba i igara. Dakle, ko najviše gubi? Ajmo najprostiju logiku. Imate američko tržište, evropsko tržište, azijsko tržište. Znači 3 različita tržišta. Japan je uvek nekako pripadao još od Drugog svjetskog rata Evropi. Ja bi njih svrstao u evropsku ekonomiju. Dakle, imate Ameriku, Evropu i Aziju, gde su Rusija i Kina. Ko je tu najveći gubitnik? Evropa. Niko drugi do Evrope. Zašto? Imate Evropu koja se nalazi tik uz jednu zemlju koja se zove Rusija, koja je prebogata sirovinama. I imate evropski intelekt. Dakle, imate apsolutni recept za dominaciju nad svetom. Ali i samo da ne postoje oni koji su jednostavno jači od vas, što se tiče moći i vojske. Dakle, ovaj sukob doprinosi i radi u korist isključivo Rusiji, koja će dobiti novu teritoriju, nova bogatstva, vrlo prosto, povećat će svoje granice, i Americi, koja će urušiti evropsku ekonomiju. Vrlo prosto. Ništa drugo ne stoji iza ovog rata do igranja dve velike sile, Amerike i Rusije, koja je naravno i dovela do toga da se mi delimo na pro Rambo i na pro Bašćuške. Jer to jeste njihov cilj, dve najmoćnije sile. I nemojte da dozvolite da vam iko prodaje muda za bubrege, da se svrstavate u jednu stranu, jer ne vole nas ni jedni ni drugi. I jedni i drugi su lažovi, i jedni i drugi lažu kada im to odgovara, pričaju priče, a mediji, naravno, u zavisnosti od koga su plaćeni, prenosit će vam te određene vesti. Pa kad gledate Sputnik, naravno da će Putin biti najjači, najbolji, najveći anđeo. Kada gledate N1 ili Danas, ne do Bog, onda će Amerikanci biti najveći. A kada pitate običnog čoveka, znaćete gde većina želi i za koga većina navija. Većina će uvijek navijati za onog ko ima više para. Tako je svet danas i prosječan pojedinac uglavnom voli Ameriku, ne zato što je Amerika ne znam šta mnogo njemu prirasla za srce, nego zato što Amerika ima puno para.
Kao što će za jedno 20-30 godina kada istok bude ojačao, a oće jer ma koliko sad mi živjeli u tim nekim turbulentnim vremenima, budućnost je u korist istoka. I zbog sirovina, i zbog kineske, što bi se rekao, uštrojenosti i rada, za 20-30 godina će želeti i najviše će voliti Kinu. Vidite i sami da danas svi nešto vole Nemačku, svi bi da odu u Nemačku, dakle svi su zaboravili da je neko tu u velikom broju ubijao njihova pokolenja. Ne, Nemac nije kriv, kriv je bio naravno Rus, jer što je bio kriv Rus? Pa zato što su rafovi bili prazni, znate, nije bilo para. Naravno viđate analogiju Kosovo, Ukrajina. I sada znate, sada vam je savršeno jasno, ako ste objektivni i iskreni prema sebi, sada vam je jasno zašto su Rusi napustili Kosovo. Zato što je tad već bilo dogovoreno, mi odlazimo s Kosova, Kosovo je vaša interesna zona, a naša će biti Ukrajina. Još tada je potpisana pad Ukrajine. Opet vam govorim, imate dve velike sile koje imaju svoje oligarhe, svoje moćnike u zemlji. I zna se, dogovor, Rusija je do bivšeg SSR-a, Zapad je do SSR-a. Dakle, Kosovo su zato napustili Rusi, a Ukrajina je zato pala. Jer je Ukrajina rusko interesno područje, Kosovo je zapadno interesno područje. Dakle, sve od uvek dogovoreno, a oni vas uporno lože, daju vam hleba i igara. Znate, postoje ta deoničarska društva mnogo moćna u svetu, koja praktično svojom teritorijom i globalno deluju. Ali oni nisu centralizovani. Oni su centralizovani na način da najveće sile, to vam je obična piramida, dakle najveće sile su na vrhu. Ruski oligarsi, kineski i američki su ti koji dele kolač na 3 dela, a ostatak ide ovim nižim, poput Francuske, Nemačke, Velike Britanije. Ajde, ta Velika Britanija je oduvek bila jedna stara Amerika, možemo tako slobodno nazvati, ali oni su ti koji prvi dele kolač. Dakle, jedini koji strada ovde je Evropa. Americi treba, to je moje mišljenje, a mislim da ne grešim, da jednostavno pridobije Evropu i da Evropa može u budućnosti kupovati energente i snabdevati američki budžet ili američke bogataše lovom. SFRJ, Jugoslavija, pala je isključivo iz razloga što je tada oni koji su imali moć u toj Jugoslaviji bili su Jugosloveni. Jednostavno je morala da padne da bi ta moć pripala nekim drugim moćnijim ljudima shodno razvoju tehnologije koji se tada dogodio. Dakle, to je sva mudrost i logika. Zato Rusija se širi do svojih granica, Zapadu pripadaju svoje granice, Evropa je najveći gubitnik i ovo se radi upravo zbog toga da Evropa ne bi pomislila slučajno da iskoristi Rusiju i svoju pamet i da zavlada svetom, da bude ta nova imperija. Vidite da Evropa radi na svojim bezbedonosnim snagama. Šta mislite zašto? Pa zato što Evropa zna kad bi imala svoj NATO i Rusiju sa sirovinama, da je ne bi bilo ravnih u svetu. Kakva Amerika? Amerika bi bila smešna. Ali to se naravno neće desiti jer je Amerika na vreme izazvala Drugi svetski rat i oslabila Evropu baš u trenutku tehnološkog razvoja i sada je to mnogo teže, zapravo nemoguće. Evropa će ostati uvek na tom nekom 3. mestu. A mi mali, mi na 4. Zamislite ovu suludu situaciju da jedan ukrajinski narod koji se nalazi pored jedne Rusije koja se ne zna šta nema vojno i da vi dopuštate da se tu stvara neka vlast koja je prozapadna, jel te kakve odluke, ja čitam komentare tih ljudi, oni govore o nekim odlukama, ima pravo običan čovjek da odluči gde će. Ma kad je imao pravo? Kad je običan čovjek imao pravo da odluči gde će u odnosu na velike sile? Kad je imao pravo? Možda pre 300 godina kad su se ljudi jurili konjima i štapovima. To pravo je odavno nestalo. Jer Amerika i Rusija nikada nisu bile u ratu. Sjetite se puta na mesec. Mi i dan danas nemamo običan snimak zemlje kamerom. Jedini koji su potvrdili odlazak na mesec Amerikanaca su bili ko? Rusi. Amerika i Rusija rade zajedno.
jer su dve najjače sile. Najjača sila će sarađivati uvek prvo sa drugom najjačom silom, a ovi ispod će biti podređeni njima. Dakle, to je najveća laž u svetu, to je izmišljeni sukob između Amerike i Rusije. Ne postoji taj sukob. Taj sukob nikada nije postojao. Ponovit ću ono što je poruka mog kanala od samog početka, a to je da dok god ne budemo nekako osmislili kao civilizacija kako da ukinemo i zabranimo basnoslovno bahaćenje i bogaćenje pojedinaca, znate, a vidite da su nam posljednje 3 godine puna usta bila to nekog opšteg zdravlja, jel te, uradi to zarad opšteg dobra. Ima li većeg opšteg dobra od usvajanja zakona o limitu na bogatstvo? Pa nema. To bi bilo najveće opšte dobro ikada odrađeno u istoriji nas ljudi, ali to se naravno neće desiti. Ali dok god se to ne bude desilo, mi ćemo živjeti u ovakvim događajima. Moje je samo da vam kažem da se ne svrstate više ni na jednu stranu, jer vidite da je to sve namešteno i dogovoreno, da budete pametni i da se svrstate na vašu stranu porodice i da ako ste pametni, što pre zbrišete ovako neku prirodu i barem svoj život koji je kratak provedete u miru, tišini, ptičicama, čistom vazduhu, čistoj vodi i toj nekoj organskoj hrani, jer verujte mi, nećete se obogatiti, nećete postati Brad Pitt, nećete postati Putinov ili Bajdenov miljenik, jer oni ne razmišljaju o vama. Tako da eto, to ste da vam kažem. Ne nasedajte na fore. Ovo je savršeno osmišljen scenario još odavno, koji ima za cilj slabljenje Evrope i praktično prisvajanje evropskog tržišta ka Americi. Od strane Amerike. Dok će Rusija naravno dobiti svoj istok, još jednu teritoriju i to je čitava priča. Voli vas Fes i vidimo se u nekoj veselijoj temi uskoro. Pozdrav!